Pirot je jedna od retkih opština sa juga Srbije koja u republičkom parlamentu ima dva poslanika. Jedan od njih je i Radmilo Kostić, predstavnik Srpske napredne stranke. Gospodine Kostiću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Evo, vi ste već u drugom mandatu u Narodnoj skupštini. Šta ste u prethodne dve godine, godinu i po dana, koliko ste već tamo, uradili za vašu opštinu? Obzirom da građani koji prate zbivanje u republičkom parlamentu mogu da vide ono što se dešava u plenumu, odnosno diskusije po zakonskim predlozima i tako dalje. Međutim, ono šta se ne vidi, a na šta mi, da kažem, obraćamo najviše pažnju, to je rad po odborima. Ja sam i u prošlom mandatu bio član odbora za finansije, a u ovom mandatu sam i odbora za privredu i finansije. Šta smo imali kao prioritet unazad dve godine, da kažem, to je kompanija Tigar AD, obzirom da jedan veći deo koji se bavio autogumom je prodat Michelinu, to verovatno i vi i vaši gledalci i čitalci znaju. Međutim, ovaj drugi deo kompanije koji se bavi proizvodnjom gumene obuće, čuvenih opanaka, čizama i tehničke robe je, da kažem, ostao u jednoj nezavisnoj poziciji sa nekim dugom od 50 i kusur miliona evra. Tako da je trebalo puno napora i u Ministarstvu privrede i financija da se na kraju pre 15-20 dana i u svoj UPPR ili u napred pripremljen plan reorganizacije preduzeća, tako da to preduzeće ostaje da živi i radi na, da kažem, sreću svih Piroćana, s obzirom da je tamo zaposleno 1700 ljudi. Takođe, ljudi koji su nam se obraćali iz drugih kompanija, i meni i drugom narodnom poslaniku iz Pirota, naše je bilo da obezbedimo kontakte, da u njihovo ime ponekad i odnesemo neki dokumenat ili neko, uzmemo, pribavimo neko rešenje, tako da otprilike je to taj deo koji se ne vidi, ali kažem, ono što građani vide, to je samo ono što se dešava u plenumu. Trenutno u jednoj nezavidnoj situaciji su i radnici AH Mure. Pošto ste rekli da ste u odboru za privredu, da li ste sa njima imali neki kontakt i da li postoji način da i njima pomognete? U situaciji kao što je trenutno danas AH Mura, 1. maj, obzirom da je stečaj u slovenačkoj firmi koja je matično preduzeće AH Mura, Morska Sobota, mislim, ili Murska Sobota, sad izvinite ako sam pogrešio. U Sloveniji uglavnom. Tako je, u Sloveniji proglašen je stečaj pre 3 ili 4 meseci, sad iskreno ne mogu se setim datuma. Mi smo odmah, obzirom da je i načelnik Pirotskog okruga iz naše stranke, pokrenuli inicijativu i prema Ministarstvu privrede i finansije i prema Poreskoj upravi, da vidimo kakav će biti status ćerke firme, odnosno 1. maja u Pirotu. Tako da, svedoci ste i ovih dana da Ministarstvo privrede, odnosno ministar Sertić je bio u Sloveniji sa svojim kolegom, ministrom privrede, odnosno ekonomije u Sloveniji, razgovarali su, napravili su radnu grupu koja će u narednom periodu naći sigurno jedno najbolje rešenje koje u ovom trenutku može da se nađe, obzirom da je privatizacija izvršena u aprilu 2012. i prodata imovina preduzeća, vlasnici kompanije AH Mure, tako da je to preduzeće 100% privatno. A i sami znate, u Srbiji ima više od 300.000 privatnih preduzeća. Sad, obzirom da je broj radnika neke 1.318, mislim da je tačan podatak, ne dozvoljava da se tretira kao bilo koje drugo privatno preduzeće zbog, kažem, broja radnika. Tako da, sad i stečajni upravnik iz Slovenije, i ministar ekonomije, i naš ministar privrede oformili su tu radnu grupu, traži se novi strateški partner, odnosno neko ko će da dokapitalizuje, da, kažem, ipak to preduzeće koje ima stvarno jednu lepu tradiciju i u Pirotu i u zemlji i u regionu nastavi da radi, ja kažem, pre svega zbog tih radnika tamo. Tako, kažem, ja se nadam najboljim, ali to već nije u našim rukama. Jasno. Vi ste otvorili i poslaničku kancelariju u Pirotu i malo prepomenuli ste da često građanima izađete u susret u smislu prenošenja nekih njihovih problema u parlament ili nekih dokumenata. Da li su oni zainteresovani da sarađuju sa vama? Da li dolaze u poslaničku kancelariju? Kako da ne? Unazad dve godine, nešto malo manje od dve godine, ja imam poslaničku kancelariju tu, da kažem, negde blizu centra Pirota, tako da ljudi dolaze, uglavnom, naravno, svi sa nekim problemima. Ono što mogu da kažem slobodno, to i govorim i u lokalnim medijima u Pirotu, da 90% ljudi koji dođe u stvari traže posao ili za sebe ili za svog najbližeg, jer i sami znate, zapošljavanje, odnosno
da kažem, taj procenat nezaposlenosti kod nas je najteži trenutno ekonomski problem i mladi ljudi ne žele da osnuju porodici i da zasnuju stvari brak zato što nemaju posla i žive kod roditelji, znate sami, to je i u Nišu i u Pirotu, sad neke opštine, što kažu, malo izraženiji problem zapošljavanja, negde manji, ali tu smo negde svi delimo, da kažem, istu sudbinu. Tako da kažem, rekao sam 90% dolaze zbog toga, ostalo je uglavnom da se žale na neke postupke u pravosuđu i takve stvari. Ja mogu savetom da kažem, inače sami znate, pravosuđe, tužilaštvo, policija su nezavisni organi, ipak i tu da se direktno neko od nas meša, to bilo bi stvarno neprijatno. Govorite o zapošljavanju, dali ste mi odličan šlagvort za sledeće pitanje, tiče se vaše supruge. Ona je iz Tigra prešla u Nacionalnu službu za zapošljavanje, da kažemo, vrlo lako je došla do posla. Posle jednog napuštanja jednog radnog mesta. Tako. Pa to malo ne ide u korist vaše priče da se teško dolazi do radnog mesta. Pa znate šta, obzirom, moja supruga je bila rukovodila spravne službe u Tigru, raspisan je konkurs u nacionalnoj službi pre sad već više od godinu dana, bilo je 12 kandidata, testirani su, svako je mogao da ima uvid u to, i pisani deo testa i usmeni deo, mislim sad, možda je malo neprijatno što me to pitate, ali u svakom slučaju vi možete da proverite u nacionalnoj službi ko je bio najbolji kandidat, pa neka vam kaže. Ja ne sumnjam da je bio konkurs, da vam poslao. Jer uslov konkursa je bio 5 godina minimum rukovođenja u sferi zapošljavanja, odnosno kadrovske politike. Ona je bila, kažem, rukovodilac pravne službe u Tigru, tako da... Drugim rečima imala iskustvo za to radno mesto. Tako je. I sad, da li naše supruge ili neki naši rođaci nemaju pravo da konkurišu nigde zato što smo u srodstvu, tako mislim da je malo bez veze. Naravno da imaju, svakako da imaju, ali uvek se tu povlači to pitanje stranačko-porodičnog zapošljavanja. Pošto ako se član nečije porodice koja je već neki funkcioner zaposli u nekom javnom preduzeću, uvek se neka sumnja javi da tu postoji nešto. Vi što ste novinari, možete da istražite to slobodno. U redu, hvala. Da se vratimo na vaše poslaničko angažovanje. Pomenuli ste malo pre i Dragana Todorovića, kolegu iz Pirota, kakva je saradnja s njim? Odlično. Ima dogovora, ima... Naravno. Obzirom da smo i ja i on odbornici u lokalnom parlamentu, i nalazimo se u opoziciji u Pirotu, naravno, i po tom pitanju sarađujemo i po niz drugih stvari. Imali ste, kao predsednik okružnog odbora Srpske napredne stranke u Pirotu, poziv kandidatima za direktor javnih preduzeća da dođu i razgovaraju s vama i dobiju taj plan organizacije, ili tako, i dalje grada u tim preduzećima. Ono što je najzanimljivije u celoj priči je to da nije bilo stranačke podeljenosti, dakle, mogu da dođe kogod. Otkud takva ideja i to je, da kažem, malo nesvakidašnje za današnju političku situaciju. Obzirom da mi u našem odboru u Pirotu imamo 19 stručnih saveta koje se bave svakoj svojoj oblasti, mi smo došli na ideju, obzirom da smo pravili programe, da kažem, po tim sektorima, da svako ko želi da konkuriše za budućeg direktora u bilo kom javnom preduzeću, da može da dođe kod nas, da mu mi ponudimo taj program i način kako mi vidimo, da kažem, i rad u javnom preduzeću i tako dalje. Tako da je dosta ljudi dolazilo, neki su konkurisali, zatražili su pomoć oko nekih delova, jer sad je bilo koji konkurs za direktora javnog preduzeća podrazumeva da se radi plan za naredne 5 godine. Tako da je dobro da se konsultuje i stručna javnost, i ljudi iz politike, iz obrazovanja, kulture, tako da što da ne. Svaki savjet i mislim svaki normalan čovjek koji želi da sutra, ako bude izabran na mesto direktora bilo kog preduzeća, pre svega javnog preduzeća, da pokaže najbolje rezultate. I što da se neko ne nađe i od nas i od naših članova stranke da pomogne eventualno u tome. Da li su se kandidati odazvali vašem pozivu? Pa kažem, bilo je sigurno 10 njih koji, njih 4-5 su i konkurisali, ostali su smatrali da u tom trenutku ne mogu, jer konkursi su bili takvi, malo pre sam također napomenuo, da se tražilo, na primjer, 5 do 7 godina minimum u rukovođenju nekom od tih sektora, tako da i sami znate sad, mlad čovek koji danas završi fakultet, pa volontira i sve to, kad on ima ono što kažu potrebno vreme da ima samo radni staž, a kamo li da ima 5 godina u rukovođenju. Tako da su ti ograničavajući faktori, ali sad konkurs je takav, šta da radimo, mislim, to je to. Kao član odbora za financije i odbora za privredu, verovatno ste upoznati od nas ovde i na jugu i od novinara, inače,
sa nekom aktualnom finansijskom situacijom u zemlji. Nedavno smo imali izjavu ministra privrede gospodina Sertića da je Srbija u recesiji. To nisu pozitivne vesti. Da li ima nade da se nešto promeni? Da li je zaista tako, pre svega? Po obzirom da ste svedoci da od 2008. je naročito izraženo deficit u budžetu Republike Srbije koji se kretao od 1,5 milijardi do 2 milijarde evra svake godine, a bilo je potrebno da se država svake godine zadužuje i za dug koji je nastao iz prethodne godine, plus dug po kamatama, tako da smo mi došli u jednu situaciju da imamo ogroman javni dug, da imamo ogroman spoljni dug, da imamo ogromne kamate, jer ove godine samo, da kažem, taj deo troškova za kamate je preko 100 milijarde dinara, zamislite, samo za kamate. I sami znate, od 2008. na ovamo i uticaj svetske ekonomske krize koliko se odrazio kod nas i pad zaposlenosti negde od 14 i nešto posto, pali smo na 28%, tako kad imate smanjenu privrednu aktivnost imate i manje priliv u budžetu. Onda zanimljivo je da mi u Srbiji imamo negde između 15 i 18 poreskih prihoda, u nekim razvijenim zemljama imate 40 i kusur izvora poreskih prihoda i država je jako onoliko koliko uspe da bere poreze. Kod nas je drugi problem takođe i siva ekonomija, gde možda čak i neki procenjuju ozbiljni ekonomisti da i do 30% ukupnog prometa se obavlja u toj sivoj zoni. I država nema ništa od toga, nema PDV, nema nikakve poreze različite. Tu odlazi taj novac koji bi mogao ući u državnu kasu. Tako je. E sad, i sami znate, evo, i dolaskom i novog direktora poreske uprave, čuli ste i slučaj sa kladionicama i tako dalje, opet i sami ste svedoci koliko je samo u jednom danu zatvoreno kladionica zato što se krije pazar. Bili su neki kafići koji kažu da je puno ceo dan, a dođete na kasu i vidite u toku dana samo 25 kafa prodato. Tako da su to sve indikatori. Inspekcijske kontrole su jače. Tako je. To je činjenica tako i je. Imamo čak i mi pozive ovde privatnika iz Niša, da su ugostitelji, da li se bave nekom drugom delatnošću, koji, da kažem, uslovno rečeno, se žale na veliki broj inspekcija kojim dolaze svake nedelje i kontrolišu. Sad, s druge strane, to opet znači veći broj inspekcija i više para u državnom kasi. Pa ne samo to, nego, ajde da kažem, grubo je, da kažem, uvođenje neke discipline, ali opet ako vam u toku meseca dođe 3-4 puta kontrola, da li ćete vi u narednom mesecu smeti da ne kucate fiskalni račun ili tako dalje? To opet podiže neki nivo svesti, jer svi živimo u ovom društvu, svi imamo decu, svi se nadamo da ćemo i da zadržimo svoju decu sutra i unuke. Ako svi gledamo da sakrijemo nešto od države i sve to, onda smo svi zajedno u problemu. Tako da, čini mi se da je to dobro za sve, bez obzira sad, možda se desi da vam neki privatnik i vama i meni prigovore šta će svaki dan inspekcije i sve to, ali inspekcija kad dođe, ako je sve u redu, ne znam, čoveka ili privatnika, preduzetnika, koliko su kaznili. Tako da, kažem, uglavnom se plaše oni koji imaju nešto što, loše, što treba... Koje loše rade. Tako je, da. Tako je. Pirot je jedna od, da kažem, retkih opština u Srbiji koja u većinskoj vlasti, dakle, nema većinu koju vodi SNS. Zapravo, tamo je gospodin Vladan Vasić već duži niz godina. Na izborima je SNS osvojio drugi rezultat i 10 mandata u skupštinskom parlamentu lokalnom. Međutim, imali smo situacije u nekim drugim gradovima i opštinama u Srbiji, evo poslednji slučaj Kragujevac, gde je SNS nekako sa nekim koalicijnim partnerima drugim prekomponovao, da tako kažemo, vlasti i preuzeo većinu. U Pirotu se to nije desilo, niti je bilo pokušaja. Da li se razmišlja o tome ili kako se čekaju sledeći izbori? Ja to sad ne mogu da vam kažem u ovom trenutku, ali mogu da vam kažem, tad je predsednik opštine aktuelni, tad i sad, on je unazad 12 godina predsednik opštine, nastupio u koaliciji sa URS-om i G17, još uvijek je postoje i URS i G17, tako da i SPO, njih sam zaboravio, tako da, kažem, to je bila neka struktura, da li će ona da se održi i danas to je vreme pred nama, pa ćemo vidjeti. Da, vi niste menjali broj odbornika, ne. Dakle, dalje imate i dalje imate 10. 10 i dalje. Hvala vam, hvala vam na gostovanju. Hvala i vam. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.